Ne, nego ja sam to ovako sebi razmišljao, znaš ono. Čega? Zbog svega. Zbog čega? Šta sam ti uradila? Šta sam ti uradila? Tako, konkretno. Zato uvredila si me na početku i ja sam sad to rekla i tvrdim i dalje. Ti si mene ogovarala sam... Ali isto tarifu je bila različita. Ma daj, Stefane, molim. Pa ne, pa... Može je tu problem. Pa problem je što sam ja bila sa tim Macron. U vesi. Jeste, da. E, to je problem. Yeah. Razumeš kako su me gledali i tako to. I on je jebao sve nas sa strane. Pa ja to nisam znala, to sam saznala od tebe. Pa ne, najbolje... Jao. Slaganja, četiri mišljenja. Ti kao umije... Čekaj!